A sada idemo malo na ulice grada Beograda. Naša ekipa je na terenu. Ivane, dobro jutro. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, Srbijo. Evo, kada je ministarka već u studiju, a vidim da nedeljama se priča o nekim ekološkim temama, mi nismo sada ni u Boru, ni u Smederevu, niti kod Jadra. Već smo na jednom ekološkom ostrvu. Pričamo o jednoj divnoj akciji koja je stvorila javno preduzeće Beogradska čistoća. Mina Cakić će nam reći o čemu se tačno radi ovde. Mina, dobro jutro. Dobro jutro. Radi se o tome da smo pokrenuli akciju inspirisani jednom beogradskom porodicom koju su naši komunalni radnici na terenu zaticali veoma često kako recikliraju i uče svoje najmlađe o tome kako se reciklira. Oni su zapravo bili inspiracija da pokrenemo akciju Pokaži kako recikliraš i zato pozivamo sve beogradske porodice da nam pokažu kako oni to recikliraju, da to zabeleže video zapisom ili foto dokumentu i upošalju na infocentar Gradska čistoća ili na našu društvenu mrežu, a Gradska čistoća će tokom 2021. svakog meseca nagrađivati po jednu beogradsku porodicu za to angažovanje, odnosno za to što recikliraju. Jel navala? Jel šalju ljudi? Jel recikliraju? Pa akcija tek počinje, tako da vidjet ćemo. Očigledno recikliraju, s obzirom da evo imamo jednu porodicu za primer. Oni zaista i jesu primer, s obzirom da recikliraju unazad više od 10 godina. Tako da, eto, pozivamo i ostale beogradske porodice da im se pridruže, jer reciklaža je važna ne samo zbog toga što ćemo mi nagrađivati porodice, već zbog toga što tako čuvamo životnu sredinu, smanjujemo količine otpada koji odlaze na deponiju Vinča i opet ne trošimo prirodne resurse. Tako, čistimo grad i održavamo ga u čistom. Mi se nalazimo u samom centru grada. Da pomenem samo da smo na uglu Tadeušov Kuščuška i Strahinjića bana. Sada ćemo čuti i članove porodice, dakle one koji su dobili ovu prvu nagradu i koji su zapravo na neki način inicijatori. Odnosno... Oni zapravo jesu bili inspiracija da pokrenemo ovu akciju i zato smo odlučili da i najmlađe Srđane i Mladena iznenadimo ove godine novogodišnjim paketićima, baš zato što recikliraju zajedno sa mamom i tatom već dugo godina. Dakle, da vidimo kako izgleda inspiracija. Porodica Cvijić, četvoročlana, mladi ljudi, počet ćemo od gospođe Lana, je li tako? Jeste. Kako ste došli na ovu ideju? Kada ste počeli uopšte sa ovom reciklažom? Počeli smo da recikliramo kad su postavili prva reciklažna ostrva. Tada je bilo u ovom kraju dole na 25. maju i kod Nebojša Kule. Ima tome sigurno preko 15 godina. Tad su to bila jedina reciklažna ostrva u kraju i onda smo praktično, kad se skupi u kući gomila reciklaže, odnesemo kolima do tamo. Umeđu vremenu je Gradska čistoća unapredila celu priču, sad ovih reciklažnih ostrva ima mnogo više, uveli su akciju sa eko kesom, potrebno je samo da spakujemo reciklažno đubre u kesu, jednom nedeljno se spusti pored najbližeg kontejnera i oni odnesu. To je vama kao svojevrsna igra sa decom, evo učite i mlade naraštaje kako da se odnosi prema gradu i prema prirodi, ali kada prođe neko običan od građana i kaže šta ovi ljudi rade, zašto vi to radite? Zato što je reciklaža jako važna. Na taj način čuvamo našu planetu, na taj način se đubre koje se skuplja ponovo koristi i omogućava se da i planeta bude manje zagađena i da više resursa se sačuva. Šta kažu komšije? Komšije? Pa obično im bude simpatično i kao... Da neko zavrne rukave pa dođe da pomogne. I to malo teže, ali uvek gledaju na to kao baš je to lepo. I tu i tamo poneko od komšija isto skuplja ove zelene kese, ali ja bih volela da ih ima mnogo više i da se ljudi više angažuju oko toga. Zaista nije problem. Deci je zabavno, oni to dožive kao igru. Sad ćemo da vidimo kako je deci. Drugari, ja bih rekao ovako, odokativno ste vi, da je razlika negde 2 minute između vas. Vi ste blizanci, je li tako? Da. Ti se zoveš kako? Srđan. A ti? Ja se zovem Mladen. Mladene, Srđane, šta je vas nagnulo da radite? Ovo vama izgleda kao igra ili ste svesni da negde pomažete gradu, da pomažete prirodi? Pa sve svi stoje, nama je zabavno. Zabavno? A tebi? Isto. Isto zabavno. A jel vi više volite da dođete ovde nešto da skupite neke pa da ubacujete u ove kontejnere koji su za reciklažu i recimo kuće, da se neka deca sigraju reciklaže kod kuće, što nije baš nešto mnogo praktično? Meni je ovde zabavnije kad ubacujemo kontejnere. Sjajno, tebi? I meni isto. Jel voliš nešto više od ovoga? Da. A to je? Futbol ili košarka? Ti? Ja više volim tenis. Iš, košarka znači. Dobro, i da pitamo samo tatu. Tata kao tata, verovatno podrška. Kako se vi osjećate u svemu ovome?
Je li inicijacija, odnosno inicijalna kapisla ste bili vi ili gospođa? Pa moram priznati, gospođa je bila inicijalna, inicijalni pokretač cele priče, ona to je još od malih nogu i njena porodica nju učila za reciklažu, pa smo mi to isto preneli ka deci, tu ljubav, da kažem, ljubav prema planeti i prema ponovnoj upotrebi đubreta. Hvala vam. Dakle, evo da podsjetimo i komšije još jednom da ovo nije ništa strašno. Vidite, ovo su ljudi, naši sugrađani, ovo treba da radimo svi. Čak i ja radim pomalo, daćete mi posle ove kese. I sada ono što je glavno, ta-na-na-na. Stigao je i Deda Mraz iz javnog komunalnog. Kako je vama kad se osjećate kao Deda Mraz? Pa, super se osjećam. Deda Mraz iz javnog komunalnog gradske čistoće? Da. Divno, budite Deda Mraz na jedan dan. Hvala. Dakle, šta će naši sugrađani koji su ovde najbolji, ovi rekorderi u reciklaži dobiti danas? Znači, dobiti novogodišnje paketiće, igračke i slatke paketiće i nadam se da će zapamtiti ovaj dan po nečemu lepom i da će nastaviti da recikliraju. Hvala vam svima. Dakle, kakve imate neki komentar na sve ovo? Ja bih prvo pitao klince, pošto mi klinci najviše volimo to. Šta misliš, šta ima unutra? Ali nemoj da gledam. Unutra ima, kako se reki, igračke i 100% reki slatkiš. Slatkiš i slaniš. Više voli slatkiš ili slaniš? Slaniš. I ja. Eto, toliko za ovo uključenje, dragi moji, Katarina i svim našim gledalcima. Evo, završili smo i ovo uključenje. Vraćamo se, dakle, studiju. Katarina. Hvala, najlepše, Ivane. Vidimo se nešto kasnije ponovo.